Pa smo moji dragi radnici svetlosti. Jako, jako, znači jako sam srećna. Ove, sada, iako mi je pasulj zagoreo, znači koji sam kula danas ceo dan, ali nema veze, ove, zato što mi je neko, ko mi je poslao na... Marko Stanković, hvala ti. Na Facebooku mi je poslao link sa Ana Foruma, ove, tema koja je o meni, o našem sajtu, o mom kanalu, šta ja znam, za koju ja znam i na kojoj sam bila ranije, jednom i nisam od tad bila sve do sad i otišla sam i pročitala sam tamo gde sam se ja javila pa nadalje i, ove, i jako sam znači srećna, oduševljena i pre svega zahvalna svim devojkama na Ana, samo da imam ću reći dobro, ana.rs forumu na temi radnici svetlosti, znači hvala vam devojke od srca, ne znam šta da kažem, znači stvarno sam počastvovana što na svim vašim komentarima, na svim podrškama, na kritikama, na svemu, znači ono, totalno sam iznenađena i ne znam, nisam to nikad doživjela do sad. Stvarno, ove, zaista, zaista ovako jedan duboki naklon, hvala vam svima. I baš ste me onako usrećile, totalno sam happy sad. Pa sam htjela, eto, tako da malo ovaj, popričam o nekim pitanjima. Neki komentari su mi baš onako simpatični bili, neki su mi bili totalno fani. Ove, o, neko je pitao da li je Vina moje pravo ime. Jeste, moje pravo ime je Vina. Ja sam moje ime dobila zato što je moja hippie mama gledala onaj film, ne znam da li znate taj film, kako se zove, Bože. Jusramota, sad ćemo ubiti, ne mogu da se sedi. The Time Machine. I u tom filmu ženska uloga se zove Edwina. I onda su moji roditelji tako hteli mene da, ove, da mi daju ime pa da bude kao kraće Vina. I tako sam se ja... Tako je nastala Vina. Ove, tako da Vina je moje pravo ime. A obično svakog ko nas upozna uvek kao jao Vina i Ivan, kao to mora da je neka veza. Znači uvek ono kao to je interesantna tema. Što ja sam i sigurna da jeste, ali ne, ne, ne ti detalji, to ja ne bavim se time. Dalje, šta je još glavno bilo nešto što sam, sad ovdje gledam, ali mislim ne mogu ja to baš da pohvatam ovdje sve. Ove, uglavnom ne, najveće je to, znači najviše ove, mi devojke zamiraju na tome što je haos. E sad, znači priznajem, stvarno, ja sam prava najkuša u nekim stvarima. Znači nisam, ono, što ti čakuju, znači, nekih stvari, tipa ne znam, mog orman. Znači moj orman je uvek, uvek savršeno, savršeno sređen. Znači to mora biti pod konac. Ja sam uvek savršeno čista i mirisna, ali oko mene možda bude haos, evo kao što vidite, znači ovo da imam od vežbanja, znači majice pobacane i tako. Znači ja sa haosom se osjećam vrlo onako prijatno, ja i haos imamo odličan odnos. Tako da meni to uopšte nešto ne smeta. Ove, nisam onako neko ko će da, ove, mislim normalno vojno bude čisto i sve to ono stoje ono, u tim nekim granicama, ali normalno, ali da sam sad neki psiho, recimo kao moj ćale, znači moj ćale i njegova žena, znači to sve. To, ako čaša stoji ovako, ona mora biti, to odmah, se, dve kapljice se prospe, to se odmah utapka, obriši, to ja sam ta totalno jedan ležan tip, što ga tiče, tako da priznajem i kontam zašto to može nekoga da nervira. Ove, ali, obe s druge strane, ja nekako volim, moj partner je flegmatik, znači flegmatik, onaj ko ne zna šta je flegmatik, to je ovaj, jedna oko ležena ličnost, neko ko je onako dosta usporen i ono, onako opušteno sve. I on me nekako malo i smirio u životu da se opustim i to je pozitivna strana toga kad možeš da ono prigrliš taj neki haos. Da nekako, znaš, ne šizofrenišeš, nego da se ono kao skontaš trenutnu situaciju u životu, mislim sad ako pričam uopšte, skontaš neku trenutnu situaciju u životu i pomiriš se sa tim u smislu da ok, to je sad trenutno tako i znaš nekako smije, znaš ono ne dozvoliš da te to previše uzbuđuju, te neke sitnice koje su nebitne, nego gledaš šta je ono što je bitno. Recimo ja 100 puta bi, znači meni je recimo bitnije da ne znam,
se provedem s nekim, da pričam s nekim, da uradim nešto kreativno, da nešto, šta god bilo, neka kreativa u nekom smislu, nego sad da mi sve bude u redu i da ne znam ja šta. Ove, tako da, eto, ja prosto sam takva i volim to. Dobro je to, donekle, tako. Znači, ne treba sve u tome preterivati, ali ono kao. Ove, dalje, sledeće što je bilo tema hot jeste oko ove, naplaćivanja našeg sajta i ne znam nije čega. I hoću sad da kažem, znači, jednom za sva vremena da to se zapamti ono kako jeste. A to je da, ove, znači, ja, mi smo naplaćivali taj sajt, znači, ja mislim jedno 2 meseca ukupno da je to bilo. Tako nešto. Znači, jedno ono vrlo, vrlo kratko. I članarina je bila 300-400 dinara. I, ove, i to je bilo sve što, znači, kao kažem, znači ta 2 meseca, ništa više od toga. Ja na tom sajtu imam stavljene oglase, znači nakon ta 2 meseca smo to ukinuli. Na tom sajtu postoje oglasi, znači od kojih ja dobijem, tipa na svaka 3 meseca dobijem po 70 evra, eto. Znači to je sve što imam, znači na svaka 3 meseca, znači pa sad ti to razdeli. Još bih rekla, to sam se sad setila da je neko rekao kako sam, u vezi onog naplaćivanja, još samo to da dodam, kako smo mi, ove, kako smo imali, ne znam, predavanja, ne znam, nije šta pusta kako. Znači, mi smo imali 2 predavanja ukupno. Jedno predavanje je bilo potpuno besplatno, drugo predavanje se desilo i ulaznica je bila 500 dinara. Eto. Tako da, ako mislite da sam ja imala, ne znam, kakvo predavanje, sam pokupila, ne znam, kakve pare i da sam, ne znam, šta i ne znam šta, žao mi da vas razočaram, ali potpuno sam neuspešna i nisam to učinila. Ove, imam samo ovaj moj YouTube kanal gde laprdam i ove, pričam neke svoje stvari, pa eto, ko želi slušat će, ko ne, ići će negde drugdje, to je sasvim okej. Okay. Ne znam zašto, i to stalno ljudi to kao, ja nemam pojma, naplaćaju, pa brate, ono što je taj novac toliko košta, čak i da naplaćaju, neko ko naplaćuje, recimo, nije bitno, šta i da naplaćuje, šta znam. To je skroz ko, ako ti naplaćaš, mislim, o tome smo pričali 100 puta, tako da ne vidim tu nešto. Ali eto, to je moja situacija, eto, svi onima koji se brinu oko tog naplaćiva, eto, da ispričam šta je to bilo i kako i koliko ja zarađujem. Znači, od YouTube-a zarađujem ovo, znači nula. Ove, tako da, eto. Dalje je bilo, znači, oko mog ludačkog kupovanja šminke i kozmetike, ne znam nije čega. Ove, da vam kažem u vezi toga. Ja smatram, ja, to je moje, znači, lično mišljenje, ja smatram da ako nešto želiš, da treba, i ako možeš to sebi da priuštiš, da treba sebi da dopustiš bez nekog ono ustezanja i šta znam da uživaš u tome do kraja, da se i živiš u tome i da onda to možeš da pustiš. To je moje mišljenje. A svakako, recimo, znači, to, ja ne znam, znači, kad sam krenula da pravim videe, znači, prvi godinu, 2 dana, večito su se javljali neki tako, ono, prepametni, šta vi, ako, kao, ne znam, šta ti pričaš o zakonu privlačnosti, ono, pogled kakav ti je siromaški stan, siromaški nameštaj, sirotinja, pogled kako si skrnava, skrnava su ti kola, skrnava ti nameštaj, skrnava ti osoba. I sad ljudima, brate, nikad udovoljiti, znači, ono, i sad kad sam konačno manifestovala, znači, kad smo zajedno manifestovali taj novac i uživam u njemu, i ja sad kupujem sebe ono što sam od uvek maštala da imam, e, sad ni to ne valja, znači, šta, ne razumijem, znači, ljudima jednostavno ne možeš, ono, kao udovoljiti, uvek će ti naći nešto, ne znam ja šta. Ja sam od 2008. godine prvi put krenula da pratim make-up tutoriale na YouTube-u i da, prvo je bila ona Panacea, Loren, ne znam kako se ona zvala, ona je prva krenula, znači, sa tim, pa je onda krenuo Josh Petrilud, pa ne imam pojma, znači, sve njih ja sam pratila, sam svo vreme, znači, ono, jel, kad sam imala internet, to je bila moja žena, moja strast, ja volim to, znači, ja sam pratila te tutoriale, šta oni kupuju, koje proizvode, ono, dok, recimo, nisam imala šta da jedem, znači, bukvalno, to je bila samo moja, ono, moj gigantski kontrast koji se godinama skupio i ja sada mogu sebi to da priuštim do neke mene, ako sad se je kupio, ja znam ja šta, razumeš, jel da se ne pričam sad tu, da ljudi ne misle, ja znam ja šta, ali tako neke, ove,
normalne cene, znači kozmetika koja je neke normalne cene, znači mogu sve da priuštim i uživam u tome i što da ne. Znači, jednostavno, mislim da to sasvim normalno i da bi svako sebi to priuštio i uživao u nečemu i ne znam ja šta. I da to tako kao, to me odvijek nervilo i mislim da je to totalno lažno, ono kao kad se ljudi kao, ja kao ako, ne znam, materijalne stvari kupuješ i ne znam kao previše, ne znam šta, onda kao nisi duhove, ne znam, to je taka budalaš, to su takve gluposti, ono uopšte ne verujem u to, znači jednostavno se iživljavam i puštam sebe svesno i namerno i uživam u tome i mislim da je to superiška. Još jedna stvar koju sam primetila da ste pričale jeste da jeste kao to da li ja imam prava da pričam i ne znam ja šta, koliko ja zapravo znam i da li sam ja u stanju da pričam o zakonu privlačenja i šta znam. Ja smatram da je svako u stanju da priča o onome šta prolazi u životu i to je ono što je moj kanal od uvek bio i što sam ja vama vremenom, znači godinama kako je vreme prolazio, ja sam vama prenosila sve ono što se meni dešava i moje suze i moji neki događaj i svađe i šta znam, znači sve što mi se dešava u životu, ja sam to sve vama govorila u videima u kombinaciji znači sa onim što sam učila svakodnevno o zakonu privlačenja i to je od uvek, znači uvek je to pisalo na mom kanalu da je to, znači gde običan čovek govori o zakonu privlačenja. Znači to je bila ono rečenica koju sam stavila čim sam otvorila kanal. Što znači da ja kao jedan par čovek seljak, znači mogu da pričam o onome šta mi se dešava, pa mogu i da opsujem ako mi se psuje, pa mogu i da ono, ne znam, kažem na ovaj ili onaj način koji možda nije tako adekvatan, nije intelektualan i ne znam nija šta, vidim da me dosta porede sa gospođom Anom Bučević, svoje poštovanje, znači sve najbolje. Mislim, to mi isto skroz cool i sve okej, znači svako ima neki svoj način i šta ja znam, ja ne vidim tu neku sličnost između nas dve. I smatram da sam ja od uvek, ono, nikada nisam govorila o zakonu privlačenja kao da je to nešto moje što sam ja izmislila ili neka moja mudrost ili nešto do čega sam ja kao sama tako Bog me dotaknuo po glavi pa sam ja to skontala. Ne, nego sam ja uvijek bila transparentna, uvijek sam govorila Louis Hay, Steve Chandler, moji omiljeni autori, Greg Braden, Abraham. Znači sve što sam govorila o zakonu privlačenja, najviše sam naučila iz Abrahamovih knjiga koje sam vam na tasni sve servirala i govorila, imate i na sajtu i uvijek sam o tome pisala i bila transparentna. Znači nisam govorila kao da, evo sad ću ja, ne znam, da vam ispričam to i to ili da napišem to i to i to je sad kao moje. Ne, znači ja sam uvek samo prenosila ono što sam ja sama doživjela, u čega verujem dan danas, bla bla bla. Tako da, svakako smatram eto da imam pravo da govorim ono o čemu, šta mi se dešava, šta čitam, do čega dolazim, šta mi je ono kao, A sad kome, ne znam, se ne sviđa način taj ili šta znam, normalno da će gledati nekog drugog ili trećeg, to je sasvim cool. I ja isto, znači na YouTube-u ne mogu svakog da gledam, znači nekome toliko ono mi je fake da ne mogu da ga ono čujem 5 sekunde. Jednostavno ništa do tog nekog, znači do te osobe, nego prosto do načina koji nam prije i šta znam. I neko je napisao, ne mogu sad ovdje da tražim pošto ima dosta ovih komentara, kako je nešto u smislu da ja treba da radim i dalje, znači, na sebi, šta znam sa čim se, potpuno slažem. Ja sam neko ko ima još mnogo stvari da nauči u životu i ja to znam, mislim svako od nas. Ja imam hiljadu, znači, gomile i gomile nekih mojih strahova, nekih mojih, ono, izazova sa kojima još treba da se, tek treba da se suočim. I da ono, me to sve čeka i da ja volim, znači zato ja volim YouTube, zato što YouTube se šeruje se znanje. Znači ja kao čovjek seljak mogu nešto da kažem i onda neko ko je možda intelektualac može da čuje nešto i da nauči od tog nekog mog konkretnog iskustva. A ja opet od nekog intelektualca ili kog god drugog čovjeka paura mogu da naučim nešto drugo. Znači, zato ja volim taj YouTube sharing i zato imam taj neki opušten pristup svemu tom i totalno mi to onako nekako
opušteno i casual i normalno da se, da pričam ovim nekim seljačkim jezikom, nemam pojma, ljudskim, ono, najobičnijim. Ono, kao što Louis Hay piše, znači, da ono, njene rečenice su totalno jednostavne i totalno svako može da ih razume. Mislim da je to super stvar i da je to ono što je najbitnije. I ja volim, znači ja oborim. Ja mene moja sestra koja je 12 godina mlađa od mene, ona mene ovako, znači, nauči nešto. Nauči me lekciju životnu da ja kao hamo zinem i ono kao vina retardu ludi, znači ono kao nauči malo o životu. Neko je rekao isto da kao ranije su moji videi bili ne znam kakvi, ja sam bila mnogo bolja i ovako i onako i šta ja znam. I ovaj, hoću kažem u vezi toga da ceo ovaj proces, znači na YouTube-u, sve ove godine, znači sad cijelo koliko sam 100 godina YouTube-u, ali za ovih par godina, znači, baš zato što je to sve bilo ono nekako od srca i autentično i zaista ono što mi se stvarno dešavalo iz dana u dan u životu, prenešeno u te moje videe, ovaj, vidi se i taj neki moj napredak, znači mene kao osobe. Jednostavno, napredak u smislu da kada krenete u to sve, onda nekako ono kao svesno, znaš, ono, razmišljaš kao šta će ko misliti, previše sam, mislim, ja sam u tom trenutku bila na tom nivou, znači bila sam onako u strahu, jo, šta sad, je li to dobro, šta će ko misliti, šta ako ko vidi, da li možda treba ovakav pristup, da imam, da li možda ovako, da li će ljudi možda bolje čuti ovako ili onako ili dobro. I ne samo zbog toga, zbog tih videa, nego uopšte u životu ja sam bila takva osoba koja je mnogo, o tome sam govorila ranije, koja je mnogo straha o tome šta će ko reći, od, počeš i od mojih roditelja pa nadalje, znači ono, jel, ljudi, šta ko misle, šta ovo, šta ono. I polako, znači, cijelo to iskustvo i učenje i nakon privlačenja Abrahama i sve te knjige i autori, znači vremenom, i životno iskustvo, su me naučili da me poljubu za sve, znači da se opustim, da gledam sebe, da volim sebe, da je to ono što je bitno i da tako mogu biti najsrećnija. I samim tim, moj karakter u mojim videima se opustio i nekako pokazao svoje pravo lice, znači, totalno nekako, jednostavno, to je jako bitno. Kada odrediš, kada odlučiš da te poljubu za sve, ti si slobodna, ti si slobodna kao ptica na grani, znači i možeš da radiš šta god hoćeš, da pristupiš stvarima koje želiš, da se baviš stvarima koje želiš, da razmišljaš o stvarima koje želiš, da ljude voliš na jedan novi način, bez nekih očekivanja, bla bla bla, to je sve jako, jako povezano, jako povezano. I mislim da je to neophodno, neophodno svakom čoveku. E sad, ako to podrazumeva da ćemo da se ošišemo na ćelavo, znači neko tako reaguje, da ćemo da promenimo posao, da ćemo da ono, rodimo decu, da ćemo da otputujemo negde, da ćemo možda da počnemo psujemo u videima, da ćemo možda da budemo nekako malo transparentniji u smislu da ono, ne tolerišemo više ljudska sranja u smislu nekih nekih lažnih tako standarda, duplih standarda, ovog ili onog što sam ja recimo možda pokazala u tim mojim videima. Mislim da je to sasvim okej. I mislim da svako, da svi treba da... Znaš ono, znate ovu pesmu od Queen grupe, ono, I want to break free, e to, znači, mislim da je to neophodno svakom čovjeku, definitivno. E sad, to možda neće drugim ljudima koji su možda navikli neki flafasti, ono, pristup, možda će im izgledati kao, o jebote, šta se desilo, ovo je neka lažna, ovo je ovo, ovo je ono. Što nije istina. Što nije istina i što nema veze sa tim, nego prosto mi ljudi, mi nismo navikli da drugi ljudi, da drugi ljudi baš briga šta mi mislimo. Nego mi smo uvijek navikli ono kao da svako razmišlja o tome šta ovaj drugi misli o njemu. I mi tako, mi znamo kada komuniciramo s nekim da taj neko razmišlja isto na taj način. I onda kada sretniš u životu nekog ili vidiš nečiji video na YouTube-u koga boli dupe za sve i za i bilo čije mišljenje, prosto ti ono kao, ono nekako ono se usprotiviš tome, imaš neki otpor ili smetat ili prosto ti je neobično, znači ono. Tako da ja to potpuno razumem, ali ovo, eto, svako u svoje vrijeme, svako u najbolje vrijeme za sebe će da se oslobodi i da bude ono što jeste
I hvala Bogu, ja sam počela sa tim i osjećam se mnogo, mnogo, mnogo bolje i zahvalna sam i srećna zaista. I ne znam, znači, šta će biti sljedeća stvar kojom ću se baviti i kako će to izgledati, nemam pojma. Znam da sad trenutno, recimo, evo, ove godine, ovu godinu sam potpuno posvetila odmoru, svom psihičkom, ono, da se opustim konačno posle svih ovih godina stresa i raznih životnih, finansijskih, ovakvih, onakvih izazova, da se onako malo opustim i da prosto uživam i onda opet da se opustim i da uživam i onda opet da se opustim i onda pitam sebe, Bina, bi možda htjela ovo? Hoćeš da se prošetaš? Hoćeš ovo? Hoćeš ovo? Znači, sad konačno imam vremena da radim na sebi, da radim na svom zdravlju, na svojoj ishrani, na stvarima koje me zanimaju. Totalno, ova godina mi je stres free, potpuno, i sve naravne, ali ova specijalno, onako, ovo baš onako namjerno se odmaram u ovoj godini. I stvarno, znači, još jednom želim svima da se zahvalim, predivne ste devojke, znači, ono, hvala vam puno. Sve vas pozdravljam, sve vas grlim, jako ste mi velika podrška, ono, kao ludilo. I i neko je pitao u vezi putovanja. Znači, spremam jedno veliko putovanje, ali nisam o tome htjela još da pričam, ali kad me vučeš za jezik, znači moram da kažem, jedno veliko, veliko putovanje se sprema, znači pred kraj ove godine i mislim da ćemo se čak i preseliti odavde. Neću da vam otkrivam lokaciju, neću da pričam ništa, čućete, ali reći ću samo da je egzotično. Eto. Ćao! Ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!